Deco, dobroveče. Drago mi je da se vidimo u ovolikom broju i želim vam da zaista uživate ovih 15-16 dana u Božićnoj školi sporta. Ko što reče Nenad, pre 17 godina 12 programa i najveća gužva je bila kad su deca htela da plivaju na zatvorenom plivačkom bazenu u Nišu. Sada imamo svoj bazen, prelep bazen, svi možemo da plivamo, imamo svoje skijalište, svoje klizalište, mnogo sportskih terena, sportsku halu, nebrojano sportskih objekata. Oni koji su učestvovali pre 17 godina na Božićnoj školi sportova, sada su već odrasli ljudi, neki od njih imaju decu koje učestvuju danas na Božićnoj školi sporta. Ja vam želim da se radujete, da se družite. Hvala mnogim promoterima, hvala Milici Mandić i mnogim uspešnim sportistima koji su boravili u Pirotu, jer deca vole da se druži sa uspešnim sportistima. Uglavnom, ovo je jedno od najlepših programa tokom godine i uživajte u svemu što sportski centar organizuje. Mislim da ima od 12 programa, kao što smo rekli, sada 64. Svako ko želi može da nađe, da učestvuje, da uživa, da se raduje, da nauči nešto novo i da uživa u Pirotu. Pirot je dobro mesto za život, to je ono što želim da vam poručim. Hvala vam.